Nemam drva. Senada, šta je? Boli me u stomak. Oj Bože, ljubav. Nije bilo u redu. Pošto vaša supruga nema zdravstveno osiguranje, Je? vi ćete morat platiti 980 maraka. Da se. Ja? Da mene boli. Šta je bilo, Limanović, jeste uplatili? A nismo, doktore, dakle nam 980 maraka da uplatimo, ljudi. Žao mi je, ja vam pomogao da je donesem.